Tehnološko-metalurski fakultet Univerziteta u Beogradu organizuje već treću godinu za redom tehnološku studiju slučaja Tech Case Study 2021. Srednjoškolci iz čitave Srbije mogu da se upoznaju sa poslom tehnologa i testiraju svoje inženjerske veštine kako? Pitanje je za docenta doktora Aleksandru Đukić-Vuković. Dobro jutro i dobrodošli u jutrnji program. Dobro jutro i hvala vas. Evo da kažemo, tehnološka studija slučajeva se održava već treću godinu za redom i da kažemo, to je to idealna prilika za one studente koji još uvek nisu odlučili šta bi želeli da studiraju ili za one koji su pasionirani yes. <laughs> u toj želji da studiraju tehnološki fakultet. Prvo dođu kod vas i prisustuju u tom događaju. Kako je iskustvo za protekle tri godine? Koliko je maturana to da konkurisalo i koliko njih je posle toga upisalo tehnološki fakultet Um, sada zaista smo već tradicionalni. Dobro ste to rekli i imamo vrlo pozitivne iskustva i sada imamo naše studente uh -huh. već druge i treće godine studija koji su nekada bili takmičari. Um, imamo uh, svakako, oni su u, oni su učestvovali nam u prethodnim godinama na, na takmičenju, a takmičenje je vezano u stvari, um, oni dobijaju različito su drugi srednjoškolskih uh -huh. takmičenja, dobijaju priliku da rešavaju jedan realan problem iz uh -huh. prakse um, sa kojim bi se ses, susreli eventualno kao inženja inženjeri tehnologije, da a, takmičenje, kroz takmičenje ide u nekoliko faza. Uh -huh. U prvoj fazi a, se oni prijavljuju i a, pošto su okolnosti ovako specifične uh -huh. kakve su ove godine, oni će u stvari imati online polufinale gde se pripremljene su različite radionice, uh -huh. različiti materijali a, za njih a, koji, koji su pripremljene različite katedre, različiti studijski programi na fakultetu i onda će se oni sa tim kroz te primere upoznati sa različitim aspektima održivog razvoja. Potom će do kraja ove nedelje prijava, u 24. četvrtog će biti to polufinale i na kraju će oni dobiti zadatak koji je vezan za naš, koji se razvija u saradnji sa našim ovogodišnjim partnerom, jer takmičenje organizuje Tehnološko-metaloški fakultet na inicijativu baš našeg studijenskog parlamenta. Oni su ti koji su prepoznali potrebu za, za ovakvim jednim događajem. Ono što se zanimljivo, kažemo da je takmičenje podržala i ambasada Norveške. Da. Koja da. je njihova uloga u toj priči? Pa, pošto pored fakulteta, naravno podržava nas Ministarstvo prosvete nauke i tehnološkog razvoja, ali ove godine partner nam je upravo jedan projekat, Evok Srbija se zove, a taj projekat je financirano od strane ambasade Norveške. Projekat se bavi kontrolom emisije iz industrije i direktivom, odnosno regulativom vezanom za kontrolu sparljivih odjedinjenja. Tako da je to projekat koji ima veze sa zaštitom životne sredine i to je važna stvar kod novih tehnologija, sagledati sve aspekte i resurse i oslobađanje eventualno kroz proces nekih uh, jedinjenja i Narvaška ambasada to prepoznaje prvo potrebu i kroz taj projekat pomaže generalno to na državnom nivou, a onda i školoci školci naši koji se sad uključuju kroz ovaj projekat. Ko sve može da se prijavi i kako? Kakve su propozicije? E, propozicije su da mogu da se prijave učenici trećeg i četvrtog razreda svih srednjih škola na teritoriji uh -huh. Republike Srbije. Prijavljuju se u timovima. Timovi mogu da imaju tri ili četiri člana. Mogu da imaju svog mentora, na primjer profesora svoje srednje škole. Ukoliko nemaju? Ukoliko nemaju, mi ćemo jednog studenta sa a, našeg fakulteta koji ima u principu, svakako mentor ima samo savjet odeljenu ulogu, tu je da im pomogne oko nekih tehničkih stvari, puno će informacija dobiti u polufinalu, ali oni sami trebaju da predlože svoje rešenje. Znači od 24. do 28. imaju četiri dana da smisle svoje preliminarno rešenje, to je znači na jednom na nekoliko ovaj, pet, slajdova i onda nam oni to šalju. Stručni žiri će na osnovu tih ponestpelih rešenja da odabere 10 do 15 finalista i onda ćemo finale samo organizovati na fakultetu 12. Uživo. petog uživo s tim što će biti malo podešeno zbog ovih mera ali ćemo mi zato da bi mogli da uključimo što više javnosti organizovati stream. Tako da će takmičenje biti prenošeno preko YouTube-a i svi zainteresovani će moći da glasaju, imaćemo glas publika koji ćemo spojiti sa naravno glasovima stručnog žirija i na taj način ćemo odabrati pobednike. i smo nagrade za pobrednike spremili smo ovaj, i robne nagrade i putovanja ako to bude dozvoljeno i naravno Evok pro, Srbija projekta će financirati i nagrade za sve finaliste a posebna nagrada je upravo stipendija Tehnološko-metaloškog fakulteta za sve učenike prvoplasiranog tima koji upišu fakultet, tako da će fakultet podržati kao stipendiste, to je Dakle, časti oni je potrebno da polože prijemni, ako ja, nisu slobodženi prijemni. Naravno, naravno, moraju da polože <laughs> prijemni, ali naše pređašnje iskustvo sa studentima Aha. koji su učestvovali je da zaista ovo takmičenje donosi jednu novu boju u, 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 celu, u celo njihovo pripremanje za studio, odabir studija i zaista je lepa prilika da se Oni probaju osete, prepoznaju svoje afinitete i sklonosti. Ono što još treba da kažemo da iz jedne škole maksimalno može da se previ šest timova. Jeste ali, šest tako? timova, s tim što ne, ne moraju li, da se vezuju nužno samo za školu. Recimo petnice ili regionalni centri uh -huh. za talenta, džaci iz različitih srednjih škola mogu da naprave i zajednički tim, ako recimo dolaze da iz takvog jednog ovaj, mesta koje koje zaista postiče i razvoj, i nauku, i inovativnosti. Gde svi zainteresovani mogu da nađu uh, informacije u vezi sa samim takvim takmičenjem i prijavljivanjem? Sve informacije se nalaze na sajtu Tehnološko-metaloškog fakulteta tmf.bgac.rs Tehnološko-metaloški fakultet kad kucu naći će. Na prvoj strani imamo sve informacije, prijavni formular, propozicije takmičenja, iskustva sa prethodnih takmičenja. Također se mogu videti na, tom, na, na stranici takmičenja, tako da mi pozivamo sve da se prijave do petka, do 12 sati i da se zajedno upoznamo, Nama je stvarno ovo jedan jako lep događaj na fakultetu, ali mi im u stvari pružamo podršku da se oni samo razviju. I da, da svim budućim studentima nadamo se da vide kako im se to dopada, koliko yes. im se sviđa. Yes. Iskoristimo priliku što se sa nama ovoga jutra da kažemo nešto više i o samom fakultetu. Koji smerovi su najtraženiji? Kakva je perspektiva kasnije za zaposlenje? Evo, baš smo pričali jutru su jutrnjem programu o Belgrade Youth Fair koji se održava 22. I, 22. i 23. aprila. Fakultet ima više studijskih programa i zato je ovo dobra prilika. Ali različiti studijski programi su pripremili različiti materijal, kako bi se oni upoznali, hemijsko inženjerstvo, biohemijsko inženjerstvo i biotehnologije, metaloško inženjerstvo, grafičko inženjerstvo, tekstilno inženjerstvo. Znači, to su različiti studijski programi na fakultetu. Studenti, generalno, imamo puno hemijskih inženjera, biohemijskih inženjera, ali u suštini ako pogledate sve oko nas je tehnologija. Znači, fakulta ima puno studijskih programa koji pokrivaju različite aspekte i različite vrste tehnologija, tako da studenti, ono što je isto nešto što se ističe, i to je interesantni aspekt, ambasade Norveške. Fakultet je naravno priznat uh -huh. i u zemlji i u inostranstvu, bez nostifikacije. Tako da diploma i u Evropi da da je dosta absolutno. vredina tržištu rada. I izuzetno su i mnogi naši studenti su danas u kompanijama i u zemlji i u inostranstvu. Na svim pozicijama, znači od proizvodnje i razvoja do rukovodećih i menadžerskih pozicija. Dakle, svakako je reč o fakultetu koji nudi ozbiljnu perspektivu svima onima koji žele da ga upišu, jer tehnologiju se nas. Mnogo hvala na hvala razgovoru i gostovanju i utrnjem programu. Hvala vama, prijetno. Docent dr. Aleksandra Đukić-Vuković bila je gošća jutrnjeg